Ćao svima, evo malo smo izašli napolje za promjenu. Danas ćemo da pogledamo kakav je telefon Honor Magic 5 Lite. Već smo uradili unboxing u prethodnom videu, tako da možete da pogledate ako vas zanima. A u ovom klipu ćemo da testiramo, da vidimo kakav je ekran, kakvi su zvučnici, kakve su performanse. I također jedna jako bitna stvar, Honor tvrdi da ovaj telefon može da izdrži 2 dana sa baterijom, tako da ćemo i to da testiramo. Inače, šta znači uopšte to 2 dana baterija? Bare meni, nije 48 sati, nego ako on može da izdrži da ti napuniš telefon ujutru i da on izdrži taj dan, noć i sljedeći dan, ono do uveče, to je po meni 2 dana baterija. Idemo prvo na dizajn, znači ponao sam ovaj zeleni, ali Honor mi je poslao i onaj crni, međutim mislim da je ovaj lepši iskreno. Vidite kako lepo prelama boju, nije uopšte sjajan, znači totalno je mat, što znači da neće da skuplja otiske prstiju, što je dobro. Naravno, napred hoće, morate to da čistite, ali eto, barem ne morate za nazad da se brinete. Sa leve strane imamo dugmiće, znači volume i power, gore imamo mikrofon i imamo IR blaster, sa leve strane nemamo ništa i sa donje strane imamo zvučnik, mikrofon, SIM tray i USB-C. Kao što smo već vidjeli u unboxingu, ne dobijamo punjač uz ovaj telefon. Šta da radimo, to je jednostavno postao standard, ali zato podržava punjenje do 40 W, tako da može da se napuni jako brzo. A baterija je veličine 5100 mAh, znači ovaj telefon ima veću bateriju nego dosta flagshipova. Ono što je fascinantno kod ovog telefona je to što je izuzetno lagan. Znači, bez obzira što imamo tako veliku bateriju, zapravo je jako lagan. Definitivno je lakši od prosječnog telefona i jako lepo leži u ruci. Zato što, kao što vidite, poprilično je tanak, lagan, bukvalno mislim da ovo je jedini telefon na kome ne bih stavio maskicu zato što je toliko dobar osjećaj. Da ne pričamo o izgledu. Imamo čitač otiska u ekranu, znači ne morate da probudite telefon, samo stavite prst i to je to. Mada ono, ako želite lakše da naciljate, da vam se pojavi gdje treba, možete bukvalno 2 tapa ili da stisnete ovdje kako god i onda imate ovdje gdje treba da stisnete, stavite i to je to. Kao što vidite, poprilično je brz. Ekran je pristojno svetao, znači ja bukvalno sam u najtežim uslovima, jer ja sam u hladu, a odbija se na ekranu svetlo od neba i ono, opet možemo da vidimo, tako da sasvim je korektno, znači može se koristiti bez problema. Ekran je inače AMOLED 120 Hz, proširena na 1080p rezolucija, tako da je oštar, boje su super, imamo veliko osveženje, znači bukvalno nemamo šta se žalimo na ekran. S obzirom da imamo odličan ekran i veliku bateriju, znači ovaj telefon je savršen za tipa gledanje Netflixa, YouTubea i tako dalje. Evo ga zvučnik, stavit ću malo blizu mikrofona da možete čujete. Zvučnik je ono što i očekujemo u ovom cenovnom rangu, znači jasan, glasan, malo fali basa, imamo samo jedan zvučnik, ali generalno je ok. Evo malo da pogledamo specifikacije, dakle imamo Snapdragon 695 5G, tako da sad ćemo ga testiramo da vidimo kakav je. Imamo 6 GB RAM-a, 128 GB memorije. Što se tiče onoga što sam rekao da je lagan, evo imamo i potvrdu, dakle težak je svega 175 grama, što je dosta niže od proseka. AMOLED 120 Hz, to smo već rekli, ali evo imamo i podatak za rasvetu, znači 800 niti, i zbog toga možemo lako da ga vidimo čak i kada je ovako sunčano. Ajde mi sada da vidimo šta ćemo da dobijemo na Geekbenchu, šta možemo očekujemo od ovog procesora. Evo rezultata, dakle imamo 883 single i 1848 multi. Dakle, ovo uopšte nije naivan rezultat, pogotovo za ovako jedan mid-range telefon. Šta nam govori ovaj rezultat? U suštini, moći ćete sve sa ovim telefonom. Znači, jednostavno, možda samo ono baš neke najzahtevnije igrice nećete baš moći na najjačim podešavanjem, nego malo smanjite, ali generalno, bitno je da možete sve. E dobro, hajde mi sada da vidimo kakve su kamere. Dakle, imamo nazad 3 kamere, s tim što zapravo imamo 2. Treća je ona za fokus i napred imamo onu punch hole kameru. Pa, hajde da vidimo. Ja ću uzeti ovaj aperture mod prvo, da slikam evo kameru, da vidimo kako će dobro da to uradi. Mislim da deluje fino, a? Lepo je i iseklo. Malo je ovdje omašio kabel, kao što vidite.
ali pored toga nije uopšte strašno. Pogotovo zato što, mislim, softver je ali nije treniran da seče kameru, nego lice. Evo, ajde jedan portret. Stavit ću bokeh, znači jeli da mi zamuti sve iza, pa ajde da vidimo. Nije baš najoštrija, ali je zato jako lepo iseklo. Ajde sada obična fotografija. E, ovde je već dosta oštrije. Ajde, obična fotografija. Pa fino, oštro. Nema šta da se žalimo. Ajde da pokušamo ultra-wide kameru. Pa opet vrlo fino. Naravno, malo je manja rezolucija nego na ovoj glavnoj kameri. Ajde sada da vidimo video. Video inače može samo 1080p, ne može 4K. Pa ajde da vidimo. Dakle, evo ga video sa prednje kamere i mikrofon sa telefona. A namjerno ću malo ovako da se okrenem, da vidimo različite scenarije. Da vidimo, evo ovako, najteži scenarij. Znači, ja ću da budem na suncu, a iza ovo tamno. Pa, meni ovo deluje skroz fino, mislim, pristojno je i oštro. Video sa zadnje kamere. Znači, evo kako to izgleda. I evo ga sa ultra-wide kamere. Dakle, kamere su vrlo pristojne. Naravno, nisu najbolje, ali ovo nije ni najskuplji telefon, tako da mislim da je sasvim u redu. Dakle, ovo je jedan jako dobar mid-range telefon, zato što jeli ima mid-range cenu, ali zato imamo dosta toga iz high-end sveta, kao što je ekran, jeli AMOLED 120 Hz. Tako da je ovo poprilično dobar telefon. E sad, to što je toliko dobar, mu je mala i mana. Zašto? Zato što mi je sada previše podigao očekivanja, zato što je jeli tako lagan, lepo leži u ruci, dobre performanse, dobar ekran, jeli sve super. I onda jeli kada naiđem na nešto iz jeli mid-range sveta, onako, mislim da je da se razočaram, ali jednostavno toliko su mi podignuta očekivanja. Tako da recimo imamo onu vibraciju, onu klasičnu za mid-range telefone, nemamo onu high-end, onako da pukne, ali jeli, to ne možemo ni da očekujemo. Također recimo zvučnik imamo samo jedan, tako da jeli, ima tu tih nekih ipak stvari iz mid-range sveta, ali mislim to je i za očekivati. Ono što je bitno je da imamo dosta toga iz sveta iznad. E dobro, hajde mi sad da testiramo bateriju. Dakle, ja ću krenuti kući, ali ću zato ovdje uključiti da ide neki video. I to ću da napravim najgori mogući scenarij. Znači, neću ono samo neki tajmer, nego ću zapravo uzeti video koji je video. Znači, krećemo sa 81%, idemo na full screen 1080p i idemo na najveće osvjetljenje. Znači, bukvalno najgori mogući scenarijo. Tako da, jeli, vidjet ćemo kako bude izdržao ovo. Na osnovu toga ćemo zaključiti, jeli, da li može da izdrži 2 dana normalne upotrebe ili ne. Tako da, ništa, idem ja polako kući. Evo, ostalo je još par sekundi i to je to, evo ga. I imamo, čekaj da izađem, 75%. Sada je vreme da se uradi matematika, mada čak i bez matematike, s obzirom da smo izgubili samo 6%, već sada znam da je ovo odličan rezultat, ali ajde da vidimo tačno. Kako ćemo da uradimo ovo, s obzirom da smo sat vremena imali test, znači 6 puta x jednako 100, i tako ćemo vidjeti koliko sati dobijamo. Znači 6 puta, ajde 12 na primjer, to je 72, znači više, 15, Dakle, konkretno u ovom slučaju, da zaokružimo, telefon bi izdržao 16 sati. Znači, to je 16 sati screen on time-a sa streamovanjem 1080p videa sa najvećim osvjetljenjem. Ovo je ogroman rezultat. E sad, mi kada uzmemo u obzir, jeli, da vi nećete stalno da radite nešto što je ovako zahtjevno i da će vam često telefon biti isključen, to jest na spavanju, znači, ovaj telefon ne da može 2 dana da izdrži, nego može opušteno 2 dana da izdrži. Dakle, ovako tanak i lagan telefon, da se podsjetimo, ima samo 175 grama, a imamo vrhunski život baterije. Znači, ova baterija je bolja od dosta flagshipova. Tako da, jeli, Honor Magic 5 Lite ima jednu veliku preporuku od mene. I to je to.